životu sve jednostavno kad vi znate šta hoćete. Jer nekako vam se uvek otvara taj put kad vi znate gde idete. Znači, najbitnije je od svega toga cilj. Čačak je uvek bio grad preduzetništva, tako da nije ni malo slučajno što je upravo u Čačku osnovano Udruženje ženskog preduzetništva Nadežda Petrović, koje je osnovano pre 3 godine i u svom sastavu okuplja veliki broj izuzetno uspešnih poslovnih žena. Naravno, u tom udruženju je svoje mesto našla i naša članica, odnosno vlasnica Studija Maruška, koja je ujedno i predsjednica našeg udruženja, jer je to pre svega jedna žena koja je svoju ideju, viziju za rad, svoj talent, svoju umetnost umela da pretoči u preduzetništvo i da svojom energijom da snagu ostalim preduzetnicama da krenu u sopstveni biznis. Odrasla sam u prizornici u mestu nedaleko od Preljine. Imala sam detinjstvo sasvim kao i sva druga deca, ali u to vreme tada roditelji nisu mogli da vas pošalju u neke škole ili na određene kurseve koje su danas deci dostupne i naravno nisam imala priliku da naučim jezik, da mnoge stvari koje današnje dece imaju sebi priuštim. Jednostavno, detinjstvo je bilo kao svakoj deci u selu. Morali smo da radimo, pomažemo roditeljima. Jednostavno, onog trenutka kad smo došli u srednju školu, onda smo morali da razmišljamo o tome čime ćemo se baviti. Odlučivanjem da upišem tekstilnu školu, u toj tekstilnoj školi nisam naučila ono što sam želela i uvek me to nešto teralo nekim novim mogućnostima, nekim novim idejama i nekoj novoj realizaciji toga što želim. Naravno, voljela sam da slikam, ali ne tada nešto posebno, jer naravno nisam to imala kome da pokažem i prosto sam tog trenutka kad sam trebala da se odlučim šta ću da studiram, izabrala Akademiju primenjene umetnosti. Tada su u Jugoslaviji primjeli 5 studenta na Akademiju primenjenih umetnosti. Naravno, nisam bila primljena ni 5. put i bilo mi je jako teško. Uporedo sam studirala višu tekstilnu školu koju nisam završila i jednostavno sam počela da pravim taj nakit od svile i da jednostavno zarađujem. Posebnu inspiraciju nalazim u našoj tradiciji. Znači, vrlo je lepo slikati pirotski ćilim, predivno je slikati zubun knjeginje Ljubice, zatim motive sa našeg veza, zlatoveza iz prošlosti. Jer naša tradicija je prepuna posebnih i lepih detalja. To treba iskoristiti i napraviti jedne posebne marame koje će imati neku svoju određenu vrednost i koje ćemo moći da pokazujemo u svetu. Narodni muzej u Čačku je počeo da sarađuje sa Studijom Maruška pre jedno 2,5 godine, a zapravo ta saradnja je počela zahvaljujući Udruženju poslovnih žena Nadežda Petrović, gde sam i ja lično član, a i takođe gospođa Maruška Topalović. Tako smo se i upoznale i jednostavno odmah smo pronašle da imamo dosta zajedničkih tema da radimo, bez obzira što se ja bavim kulturom i radim u muzeju, a ona se ipak bavi nekom vrstom umetnosti, ali i proizvodnje. Ja u svojim zbirkama imam dosta predmeta sa prelepim dekoracijama, sa prelepom ornamentikom koju bi ona mogla da iskoristi na detaljima, na svojim odevnim predmetima. Preslikano na svilu, to je prosto progovorilo nekim drugim jezikom, jednostavno mogla se osjetiti ta nit spoja starog, tradicionalnog i novog osavremenjenog. Zahvaljujući Studiju Maruške, naši eksponati su zaista obišli čitav svet, ona ih je oplemenila, znači tu primenjenu umetnost je još jednom primenila, sada na novi, osavremenjeni način, kako traži 21. vek, jednostavno motive sa tih naših starih eksponata preneti su u svet. Ja sam imala priliku da moje ideje i moje radove pokazujem u inostranstvu i verujte da su Italijani oduševljeni sa mojim ručnim radom i oduševljeni sa šarama pirotskih ćilima koje sam radila i da su to vrlo zanimljive ideje za njih.
Bogatstvo ornamentike sa pirotskih ćilima česta je inspiracija mnogih umetnika da lepotu tih šara prenese na neki novi odevni predmet. Tako je i Maruška lepotu šare pirotskog ćilima prenela na svilu i oslikala svojom rukom po motivima za pirotskog ćilima, znači prenela je na haljine, ešarpe, zapravo na odevne predmete. To je spoj savremenog i tradicionalnog, gde ta tradicionalna šara je veoma lako našla put do savremenog odevnog predmeta i odlično se uklopila. Da bih oslikala jednu maramu, potrebno je da ona bude zategnuta na ram, da se prvo odmasti jednom posebnom tehnikom i sada prilazim, kada je suva svila, prilazim tehnici konturisanja. Boje ostavljaju fleke na rukama i ne mogu se lako skinuti i moraju se raditi sa rukavicama. Takav je pigment. Svaka ešarpa koju radim je različita. Znači, onog trenutka kad počinjem da slikam, nekad nisam ni svesna toga šta će to se na kraju dogoditi, ali svaka boja ima tu inspiraciju. I recimo, ovog trenutka, ako želim da dobijem neku posebnu boju, kombinujem one boje koje smatram da treba da budu one prave, ali u nekom trenutku se dogodi da i ta boja koju sam ja želela ne bude ona odgovarajuća, ali samim tim onda rešavam drugačije, pravim taj ton koji ide uz tu boju. Jako je kvalitetna boja sa kojom radim i naravno ona je uvozna i mi je nabavljamo u velikim količinama zato što jako puno toga trošimo i jako puno toga radimo jer su zaista vrhunske. Sad je ova marama gotova, ona se suši negde oko sat vremena, posle toga se skida sa rama i stavlja, uvija u papir i stavlja u mašinu na visoku paru koja će fiksirati ovu boju, koja će ostati ovako lepa i sjajna. Naravno, ove boje su zato karakteristične, zato što imaju taj poseban sjaj koji će ostati na marama, u stvari gde će se pokazati ta lepota svile. I posle pečenja ta marama ide na pranje i skidanje viška boje i posle toga se pakuje, ušiva etiketa i pakuje, onda je gotovo. Nekada, što se tiče modernijih dezena, mama me pita sa sugestije. Nekada ih posluša, nekada i ne, ali ova haljina, moja maturska haljina, izašla je kao produkt moje zamisli i njenog iskustva.
smo počeli da radimo slikanje na svili i nismo ni sanjali da ćemo doći u situaciju da moramo da kupimo opremu koja radi jako zanimljive i posebne zahtevne detalje na maramama, a upravo iz tog razloga zato što nismo nekim našim klijentima mogli da izađemo u susret sa ručnim radom. Znači, bukvalno logo firme ja ne mogu da oslikam. Logo firme se radi digitalnom štampom na svili i određene detalje koji su vrlo komplikovani, naravno, meni treba jako puno vremena i to nije prava stvar, a nije ni prava stvar raditi sido štampu na maramama. Zato smo mi odlučili se da kupimo mašinu za digitalnu štampu na svili koja je jedina u zemlji i jedina u zemljama okruženja i verujte imali jako puno problema dok nismo savladali tehniku štampanja na svili. Tako da smo uspeli da određenim našim klijentima koji imaju zahteve da im se uradi po 1000 istih marama, možemo da izađemo u susret. Oslikavanje svila i bukvalno celu ideju slikanja i pravljenja dizajna nosim ja. Ali naravno morala sam da uključim još nekog u moju ekipu i dogodilo se sasvim slučajno da to bude moj sin. Upravo u trenutku kada je u 5. razredu krenuo u Photoshop, nismo ni razmišljali da će bukvalno njegova budućnost biti kreacija na kompjuteru. Ovo je fotografija minđuše koju smo uzeli iz muzeja, znači nju treba da isečemo i kako bi napravili maramu ili ješarku. Moramo je dodati malo efekat i izoštriti zato što je puštamo na svilu i mora biti malo oštrija. Koja ćemo dimenziju majka da koristimo? 90 na 90, u stvari 92 puta 92. Koja ćemo ne stavljamo ram okvira? Ne. Pozadina je, koja je boja? Crvena. Naša crvena. Crvenu boju smo. Ide malo dotiraj minjuš. Minjuš. Malo ispusti. Može tako. I detalj ovdje. Da. Malo ga približi, da ti više stane. Još jedan. Dobar. I gore što. Morate da isto. Ovako. Da još malo pomerite tesno. Naravno, svila ima različite kvalitete. Kvalitete kao i mane. Naprimjer, ova svila na kojoj štampamo je prozirna i sa jedne i sa druge strane će se vidjeti štampa. Dok saten koji je deblji, sjajniji i lepši, sa druge strane je mana što se sa druge strane neće vidjeti šta je štampano.